Jeste ljudi, kako ste, dobrodošli svi u nove lude GTA 5 trke. Impe i Šone igraju neku face to face Super Mario trku, vjerovali vi ili ne, tako je barem pisalo. Znači na samom početku lajkujte ovaj klip, koliko ćemo lajkova, Impe? Pa idemo, ja, toliko lajkova. Šta toliko, pogod toliko? Pogod vi možete kliknuti toliko. Halo, lajkova, Bolamba, ja. Halo, moramo taštu brojku reći ljudima. Pa reci, ne razumijem ja se nešto. Ajmo, braćo moja, pa šta ja znam, jedno 6, 7, 9, 10 lajkova, ako može, ako nije problem. Ok, lupte subscribe, upalite zvonce, šta je ovo, Impe? Vidi ovo, rampa. Ovo ti je rampa, ja, halo. Idemo face to face, inače, ljudi, logično, moj, tako da dobrodošli, lajkujte video. Tako je. Ja, majmune, dobro. Jedan, pa zar i tog ima. Izvin, izvin, buraz, jači od mene bilo, mislio sam da si ti meni već postavio, pa rekao u povratku da i ti se, mislim da odiješ u zrak. Moguće, nemoj šta zamjer. Brate moj, pa ovo stvarno smisla. Nemoj šta zamjer, to zbiljno. Od mog života, pa zaznješ ti vidjeti, mraz, šta ti je moj, a? Šta ti, nemoj materi tim. Dobro, aj mrš. Dobro. Aj mrš. Dobro, pošteno, pošteno, nema problema. Ništa nije pošteno. Nema problema, buraz. Jest, jest, pošteno, pošteno, jedan, jedan. Ništa pošteno. Nadam se da nema ovamo više bombi, mada sudić po tebi teško da tog ikako ima. Dobro, dobro, vidi ovu materit, Impe, nemoj to uraditi, Impe. Šta je? Nemoj, molim te, bura, sad pretkaj. Dobro. Ne vezi. Ne vezi, ljudi, ne, ali neka, neka. Morao sam. Neka, neka, dobro, dobro. Dobro, ja imam još sam jednu proximity bombicu i to je to. Pa što si ispostavio, ja nisam nijednu postavio. Neka ba, neka. Neka, šuti. Samo polako, jes, jes, postavio, znam ja da si ti postavio. Impe! Opa! Vidi ovo, obar me života, oj, živote lutalca, ljudi, nema definitivno u ovoj trci, nema sreći. Inače, ovo je ona zmijica iz Super Mario, ja barem mislim. Al' stani, Impe! Dobro je, majmune, jesu ovo tvoje ili moje bombe? Dobro je, nemoj više! Nemoj, molim te više! Neću, ali nemoj ti više. Pa ste normalan! Joj, buraz, pa gotov si, pa gotov si, pa neću ti da pređeš kad da spita. Stani, Impe. Ali brate mili, nemoj me više zezat, pusti me, ja sam tebe pustio. Pa šta si ti mene pustio, mene tvoja bomba digla. Evo, pusti me. Ma ima ovamo, pretkaj, 100%, evo, vidit ćeš da ima. 100%, znam da ima, znaš. A šta si opet pucao, daj mi reći, što si pucao? Pucam ovamo ispred sebe da vidim da nema slučajno bombica. Jao, bože, odo ja u zrak. Jel nema, dobro. Joj, pa ti sa voltikom. Nema više. Otkud ti voltik? Pa ja, eto, imam. Dođi, ovo mi je zanimljivije, iskreno. Joj! Dobro. Jesi to i ti pao? Jesi to i ti pao? Sam mi rec. Avion? Nije. A leti ptica, nije. Dobro. Leti Šone, jeste. Jeste, da. Ako ovamo bude bombe, znači, halo. Nemoj da se ovo uradio, Impe. Nema, brate, bombi. Pa nisam ja mislio ni bacat bombe. Ovo nije za bombe. Znam. Pa dobro, ja, realno i nije. Ako ćemo tako, ali ovaj kamion nema košnica. Ali tičima udaramo. Ljud, bit će skriveni kut tok ovog videa, tako da, ono, vidjet ćete sve, čućete. Ajde. Jao, bože, dragi, pa i ja pad. I ja pad, ne, vezi, šuti, sve u redu. Ja ove face to face trke obožavam, ljudi moji. I ja isto, znaš kako? Ma znam, joj, pa to, bola, just Impe. Nemoj bacati bombe, ne bacam, ne bacam, nema bombi više, nema bez uzdanja. Pa kakve su to bombe? Koje bombe, boje, stormala, kakva bomba? Na cesti, mani. Nema, bez zeznanja, ja nema. Impe, jesi to pokušao da me ovdje digneš u zrak, jel? Ne, to je molotov, brate moj. Molotov, dobro. Eto me, gazim, znači gazim odmah sam iza tebe. Znači, ovo, šta ćeš ti dobiti od auta, to je upitno. A ovo, ljudi. A ovo, braćo moja. Impe, a što to radiš sad, što radiš ovu? A brate, bacam granatu, čovječe. Kako, a što, čemu granata? Znaš da... A granata puca posle 2 godine. Halo, pa znaš da ja imam tu sreću da ona pukne odmah kad sam ja u pitanju. Eto mene iza tebe, znači sad si gotov, buraz. Vjeruj mi, ljudi, ukoliko još uvijek niste lajkovali, vidi, Impe, opet to radiš. Impe! A granate, ajde te strah, mala. Pa, buraz, nemoj to radiš, što to radiš uopće? Vidi granatice, a kakve pređeš. Impe. Nemoj se zezat džaba. Ali neće nam da pukne, ba zato je... Bolje, vidi ovo, dobiti boosta. Nemoj nam da radiš, čovječe, molim. Impe, face to face, vidi motora! Gdje ne treba boost? Vidi motor! Jao, imaš ovaj ketchup. Ne, Impe! Opa, uj, koliko si sad dobio boosta? De, stani malo, halo! Koliko ima? Jao, Impe. Mi smo tek 8. checkpoint, Rocky. Evo, 9. 9. Tu ste ja kriv. Pa zato... Halo, jel to kod tebe tuning?
Pjuirano, i kod mene izgleda. Al nemam ja tu sirijencu. Čekaj, čekaj malo. Šta ti imaš, šta ti nemaš? Vidio luzo mi onaj ketchup ključ, šta je bilo, šta je? Gotov sam i ja. Što si gotov? Impeba, šta baca? Sam sebi granatu bacio. Pa jel moguće to da radiš? Toliko bajagi ljudi, ovo sad lažira, razumiješ? Znači ovo sad lažira... Oj, živote lutalco, pa šta je ovo? Oj, živote lutalico! Ne to radit, ne to radit, jel ti fino kažem, ne to radit, konjino, jedna konjuždaro, imat ćeš ketchup sad, i sad sam gotov. Ne boš, gotovo je ovo Impe. Impe, ne, ne molim te, ne! Ne, oj, oj! Ne Impe, sad pred kraj Impe, koči, znam da koči. Kakva, jel to to? Lažiš, ja se obradovu kod da spao. Sekunda. Bježi, baj, sekunda, bježi sekunda. Joj, ovo dok se okrini tri dana mu treba. Ne može, ako je. Ajde, ajde. Neću ja ići ispred. Oj, kad ne udari u zid, malo je palo. Meni se udario. A, ma ne znam šta sam šuti, ja sam mislio da si ti pao sad, rekao, ali se obradova. Al sad ću ja pas. Pa sekunda je pala, vjeruj mi. Nemoj Impe, molim te, Impe, lagan mi je zadnji kraj, buraz. Neee! To. Majmu, a što to radi? Zašto si... Nije lagan zadnji kraj. Zašto si imao tu potrebu? Samo mi objasni. Pa da te oborim. Pa dobro da me oba do duše i jas face to face trke. Jel ti čuješ neke zvukove ovdje? U ovu igrici. Ja sad čujem. E, sad si gotov, sad samo da ti kažem. Inače igramo ljudi moji na Super Mario ovo je. Pa, halo, jel ti sprdaš sa mnom materi? Ha, bi ja dva puta rekao, ode ti. Opa. Opa, vidi majke sleti kako treba. Pa ja ne mogu vjerovat, ljudi moji. Pa ovo nema čeče nigdje. E, obavezno. Ali malo je falo da pa ne vjerujem. Napišite mi dole u komentarima da li ste poželili ovu trku. Mislim, ove trke uopšteno, znači ono... Ma fez, brate moj, uvijek je predstavljeno. Jeste, uvijek su zanimljive trke, znači evo sad ćete da vidite kako su zanimljive. Obratite sad pažnju, molim vas, znači samo obratite pažnju. Nemoj Impe, molim te, nemoj buraz. Tako sam blizu da sad ovo prijeđu. Bože, dragi, bože. Pa eto, uspio si. Uspio si smradi jedan. Kako uspio smradino jedna smradska? Konjino jedno. Pa brate moj, sletio si lijepo. Joj, al ček, sprda, pa majmune, u brzini sam. Ja, ja, dobro. Dobro, dobro, nije dobro. Nije dobro, vidi ga, pobdalio, halo. A nema, nema. Vidi ovo, vidi ovo. Ljudi, ali vidite šta radi čovjek, nema veze, nema veze, nema problema. A brate moj, ali volim ovo da radi, meni istin svjesno. Nema problema, pa to ti je to. Inače, video se završava kad završim ovu trku, braćo moja. Šta prižaš ti, sam mi objasni, materit, jesi ti normalna. Ljudi, on neki prebačaj je dobio u glavi i gotovo. A zar nije logično? Pa jest logično, sasvim je logično. Može biti i prije da se završite, evo sad ću ti reći zašto. Dobro je, sačkuo si. Pa logično ću sačkat, nisam ja glup. Pa nisi glup, ti sam tako izgled, ma ja što si glup, halo, čekaj me, čekaj malo. Ma daj, pa nemoj me zezaš. Ne Impe, sačkaj, balo, nemoj biti papa. Sad ću ti jednu bombu. Nemoj to, Impe, budi jel pukla bomba. Znači ja izlazim od Malte F4. Bogat. Halo, nemoj se prdat, znači bolje da ne puknim. Neće. Šta radiš sad tu, šta, aha Jarko, ti, ja mislim ovo, ti čekaš ono kugla. Vidi ovo šta radi lik, pa ja ne mogu da vjerujem. Kuglof, ja. Gde padni, materit padni. Gde padni života? Sad ću. Ajde padni odmah, nemoj sad već odmah. Ajde, požuri Impe. Jesi to već stiguo do checkpointa, nisi još, eto sad ćeš. Ajde molim te Impe. Ajde molim te. Nemoj pucat, nema pucanja, halo, bole! Nema pucanja! Jao bože, vidi, pa što nisi sad pao? Sad je bio pravi moment da padneš. Što da sad padne? Pa eto onako, čisto reda radi malo, radi fazona i to. Šone, ja ću da pobjedimo, meni je stvarno žao. Koji je checkpoint? 16. Nešto, sad ćeš ti vidjeti sam polako. Idemo, e sad ti uzmaš ketchup. Halo Impe, nema ketchupa što je najgore. Nemoj! A nemoj to raditi, jeboga ti! Pa sad ću ti bombe bacat, ajde. Do duši nemam ni bombi što je najgore. Ne, pa dobro, možete ti meni točak probuti. Nema, nema. Moram se vidjeti koliki je točak. Dobro, ne problema, ljudi, vidite i sami. On ne zna drugačije igrat, braćo, on ne zna. Znači, ljudi mu napravili face to face trku. Dobro što zbio ispred. Ali sad da sam bio ispred, znači. Dobro. Šta je ovo? Bio si ispred, ali nisi volko bio ispred. Dođi, oj sad, e, vidjet ćeš ovo sad šta ću da tu radim, gledaj sa ovo. Eto. Eto šta urad, ček, mi izvrnu s motorom, ljudi moji.
Oj, Bože, dragi, Bože. Pa šta si mislio, materi, da će se desiti? Ne možete, ljudi, on... Pa ja smo forom, budalo. Znači, kud nisam ja startao trku, da odmah isključim ovu. Sad ovako ja, ne, bombama ga, evo, gađam ga s bombama. Ali ti prvi krenuo. Šut. Šut. Pa smisla. Pa vidiš ti da neće tebe bomba. Neće tebe bomba, Impe. Jao. I opet me ne znaš pogledati. Šut, šta je sad, znači, taj motorč, šta je posle motorča, je li finiš uskoro tu? Posle motorča je ovaj, pa skoro pa finiš, pošto jao, ja imam jedan jao, jako, život. Jako zanimljiv. Automobilček. Koji je rampa, jel de? Pa skoro. Jel rampa, šta, pa šta je skoro onda kamion, jel? Skoro ko rampa. Halo, Jesse Impe, šta radiš tu? Jao. Jao! Top, dobar, živ! Glemo živ. Lice, jel me zezan? Jel me zezan? Živ, super! Dobre! A brate moj, što si išao kad si vidio da sam te zablokio? Joj Impe, ti, znaš šta si ti ura... Kako si ovu kuglu otjerao ovamo? Sam mi objasni. Što guruje, što? Pa eto, znači tebe je kugla sad spasla života. Što me kugla? Pa eto, fino, znači zad... A htio se pucat, jel? Nisam. Nego? A šuti, pa zoljom te gađao majmune, jedan i kugla bila iza, nisam mogu ništa. Joj nemoj ljudi moji, čekaj, ali ima sreći. Lažeš. Ajde, joj, vidi sad ovo životat. Jao, šta imaš, koji auto? Što ne, dva, još tri checkpointa. Koji auto? Još tamo, vamo i tu i tu. A nije auto. Šta je? Evo, sad će. Jao, majmune, jedan majmunski. Jao, Impe, ja pobježem sa stolci. Znači, počeo sam... Što si pobjegao, ti imaš pa, to u mislim, naginjem se na stolci. Pa, ja živim, otkud znam šta imaš. Bježi. Jao, Bože, dragi, kudi i ovo sporo. Nemoj, Impe, nemoj, molim te, Impe. Hoću. Vidi, ja, nemoj, jes papak, 100%. Al ti jes papak, neka, ti jes mene papak udario, hashtag papak. Hashtag kugla, ljudi, skriveni kod. Kugla, kugla, kod, ja. Kugla, to, znači, aha. Dole u komentarima, a, u, brate. A, inače, ljudi moji, ja sam dosta trebao da završim, ali me Šone udario, pošto stvarno nije fair. Šta vola nije fair? Pa kad bismo računali ko je koga koliko puta udario. Otkud ovoliko retrovizora zna ovom kamionu? Gledaj, ima naprijed ova dva, ima... Ne znam Impe, ne znam, previše pitaš Impe. Jeeeo, dođi, dođi. Ne bože. Dođi, opa cupa, vidimo se. Ne, konju jedan. Vidimo se. Vidimo se, vidimo se. Gaz, gaz. Ne bože, ne bože, iza je, iza, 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 iza. Ne Impe. Ne, majmune jedan. Ne vezi. Dobro, dobro, dobro. Joj, ovo auto nikad krijent živote lutalco. Drži, drži brat moj ruku van auta. Drži legenda, jel moguće? Ajde šut. Al ga drži, što ga držao, držao ga je. Idemo, a ti ga držiš, pobjeda. Ne puštaš ga, ljudi moji, jel moguće? Ovo vidite li vi ovo života? Jel tu finiš? Jeste. Da uđi u taj... Opa! Jao, majmune, jedan majmunski. Jao. Jesi to i ti pao? Nisi, jel de? A dobro, ne možeš tim past, realno. Šta si ti uradio, materiti? Aj, što si ti sam sebe ubio nego što sam ja pao? Eto ljudi, krenuo je meni bombicu da postavi i ja padni. A kako ti pade svega? Pa fino, zato što je tvoj kamion išao u mom pravcu. Nemoj materiti, pusti me sad da priđem ovo, halo. Eto, eto. Dobro. Dobro, dobro ljudi, ne vezi, nadam samo da ne, a ima ovdje bombe i 100%, ja to znam, ja to osjećam. A kakvi bombe? Ma ima 100%. Nemam proximitya. Imam. Ima bombe, ima, mora bit. Nemoj bombe stavljati, čuješ šta ti govorim. Halo, potiljak me srbi od tebe. A? Šuti. Potiljak. Jel tu finishing? Gdje si? Pa ja mislio tu već kraj bio. Jao, kad i ja ne pade. Aj, jao. Jao, Bože. Drži. Jao, Bože. Nema, slušaj, nema sad pucanja, Impe. Halo. Nema, nema. Nemoj ozbiljno, ako pukneš gotovo. Nema, nema. Nemoj ketchup. Halo. Pozdrav, brate. Vidimo se. Pa rekao nema, ali ti se već pripremio, ja sam tebe vidio šta si ti uradio. Nisam, Bože. Ma jesi 100%. Nisam svega. Ljudi, to se zove znaj... Ne Bože, ne Bože, jes to pucao? Jel sekunda, moguće, druže, pa ovo je nevjerojatno je. Sam polako. A daj, nema smisla, ne može se nema tako smisla. Igrati. Pa je, ali jel si rekao nema jesam, pucanja? Jesam, jesam. Za tebe nema, za mene ima.
Nisam dobro. Rekao za sebe da... Nema ljudi, vezi. Ovo zove profesionalizam, moram, mislim, čuj, profesionalizam, ne znam šta sam rekao, ne vezi. Eto, skarma, zato što si nefer pobjedio. Halo, buras, a stani, jesi ti svjestan koliko si mene puta ubio? Ma kako pobjedio, ali ako kažeš nema, nema. Ali ja sam nisam završio ovaj što sam htio da kažem. Nema za tebe, ali za mene ima. Završiš ti kad ja ne rekao. Ljudi, posjetite Impadnov kanal, ovaj, lupite subscribe i kod njeg tamo, et vidite, kad ne zna igrat mora izgubit, ovaj, odmah se ljuti, šta ćete. To je to, aj zdravo, puj braćo.